Dobro, došli ljudi, novu epizodu Nugget Srbija. Kako ste, šta ima? Denver galopom kroz New York, sa mnom su Mire u Pančevu, Milan u BG-u, ja sam u Lincolnu, gde ste ljudi? Dobro večer svima, dobro večer svima. Veče, dobro. Prijatno. Dobro, završili sa pobjedom ono juče da u europskom terminu konačno su se pojavili, pa možemo da malo vedre imamo emisiju. Ništa, da počnemo, kažem, pričat ćemo utakmicama malo, treba je Sanji da nam se priključe, ali nešto mu iskrslo, pa nije uspio da stigne ovaj uživo termin, to je ono, kad moramo uživo da radimo, kad radimo uživo emisije, onda nekad ako iskrsne, ne možemo da nas snimamo. Iskrslo mu nađi, zik. Da, iskrslo. Sada, pošto nije tu, možemo trebaš to. Da, sam budu dobri domaćini, da ne pričamo previše kad je tu, ali s obzirom da nije tu, možemo trash talk Nixa, bing bong, kako kažu. Ajte, molim vas, ko uzima Nixa za ozbiljno, molim vas. Da, realno, to priča. Ništa, prvo da počnem samo, Mire, ti si bio na gostovanju na K1 televiziji, biraš, skupioš televizije kao sličice, samo na ukratko ispričajem šta je tu bilo, pošto ja ću Milan damo naše mišljenje, kako to izgledalo. U stvari da kažem, prvo K1, mi danas emisija tako bila, trebalo da se priča Jokiću. Da, zvali su sve nas onako pojedinačno, pa ko može da se najlakše odazove, trebao im je predstavnik našeg podcasta da se priča o Nikoli Jokić, i to je bukvalno sve što smo dobili od informacija unapred. Ja sam 3 dana pokušavao da stupim u kontakt sa novinarkom koja je pozvala da mi da teze o čemu će da se priča, prosto da vidimo kako će da izgledaju pitanje, na koju stranu uopšte razgovor treba da teče, jer ima svašta nešto da se priča o Jokiću, jer da nema, ne bismo mi imali emisiju jednom nedeljno, sat i po vremena tokom godinu i po dana, jeli? Nisam dobio ta pitanja ni nakon 3 dana pokušavanja, i u trenutku kada sam ušao u studio, Ivonija Fali, inače jako iskusna novinarka, voditeljka koju ja jako volim, je otvorila sa temom da li Nikola Jokić puca pod pritiskom javnosti u Americi, što je onako mene onako poprilično šokiralo. Šta hoću da kažem? Nije Ivon kriva za malo neobičan razgovor koji smo vodili u studiju. Ona je dobila pripremljena pitanja za goste, taj neki narativ koji je trebao da se izvede u tom segmentu. Međutim, upravo je tu problem sad zašto nije bilo nikakve komunikacije između mene i novinara pre emisije, jer su mnoga pitanja koja su bila postavljena onako na bazi jednog priličnog neznanja, i onda je prosto bilo malo neprijatno da ja na svako pitanje odgovorim da, ali nije to baš tako, nego je ovako, i onda je to onako nije delovalo kao jedan tečan razgovor, barem za moj ukus nije delovalo kao tečan razgovor, ali bože moj, sledeći put ćemo u razgovoru sa makar ovom televizijom da insistiramo na pitanjima pre nego što dovedemo do toga da napravimo neki prilog koji neće biti baš na visokom nivou, po mom mišljenju. Da, pa stvarno, evo, kaže JD, dobra ideja da skupimo tvoje gostovanje, da stavimo na kompilaciju, mogli bi samo spisimo, nego ja sam prvo iskreno za ovo gostovanje, stvarno ja se razočarao, što ti kažeš, ono, ja sećam njen sa studiju Bejaš, kad sam bio mlađi, ono, moja baba je baš vola da gleda, ono, mislim, gledala sve, ono, je bilo u politici, radila je, onda je gledala sve na TV, ono, mislim, sve političke emisije, kulturno edukativne i to. I ja sam očekio da će biti baš dobro, pogotovo što si dali dosta vremena, ali ono je stvarno bilo malo prvo ono zamka, znači ja sam, dobili smo tu Instagram poruku kao pričamo o uspesima Nikole Jokića, i onda odjednom počinje uvod tako što je kao tu, ono, agresivan je, bije se na terenu, ne znam, braće ga prate svuda i tako, mislim, onako prilično iz zasede mi je izgledalo. I nisam uopšte bio oduševljen, mislim, tim narativom što su gurali, pogotovo što, mislim, ne treba uopšte da se brani sa taj, ono, Jokić je nešto specijalno, dovoljno on govori za sebe igrom, ali poprilično mi izgledalo, ono, mislim, iz moje perspektive je bilo kao da sad oni pričaju kako je to meni na faksu u Americi, ljudi koji su tamo, kao to su veliki pritisak i onako poprilično neobavešteno, što si rekao, ono, iz nekog pozicije neznanja, mislim, ono, kad je rekla da on brine o svojoj braći, je bilo dovoljno onako da pokaže ipak da nisu tu bili. Naravno, jedan sportski psiholog koji je doveden tu, isto tako, ono, mislim, poprilično ništa specijalno, nije to rečeno novo, onako kliše, i bar po meni, ono, kao tihi su uvek najgori. Mesto, da. Dakle, tihi su uvek najgori, mislim, i te neke priče, bez ikakvog konteksta o to šta je Jokić prošao, šta je njegova porodica prošla,
mislim da je mogao taj razgovor mnogo bolje da se odradi iz neke, mislim, bolje postavke nego samo to, eto, da se potukao sa Morrisom, mislim, nisim potukao, da se pokoško sa njim na terenu i da ima izliv agresije. To je sad kad bez konteksta, ono, zvuči poprilično ružno s te strane, ovaj, da je sad on neuračunljiv i nekalkulisan i da kao treba nešto da sazrem i tako, mislim, tako mi izgledalo da je onako bila priča i šteta, mislim, i ono, upadali ste dosta u reč i ovaj, bar kad su te pozvali, mislim, kao nekoga ko prati, mislim, svi mi pratimo Jokića, uključujući našu publiku, mislim, svi ovdje koji su nama u četu, ono, non stop, mnogo više znaju od većine, baš zbog toga što jednostavno samo, ono, gledanjem te cele, to, ono, Denvera i praćenje te stanja možda se, ovaj, ono, pretoči kako sve to izgleda, tako da, ono, sve o svemu, mislim, šta radimo. Meni je lično žao što očigledno novinar koji je pripremao prilog nije pogledao našu emisiju u kojoj smo sat vremena pričali o toj temi, prosto samo, to je bilo sasvim dovoljna količina informacije da se napravi jedan kvalitetan razgovor koji bi tekao kako treba, ali dobro, bože moj, verovatno je u pitanju instant novinarstvo, snima se mnogo emisija, 5 emisija, da, nedeljno po 2 sata i onda verovatno nema ni vremena da se pripremi bolje. Meni je ali samo moram samo da spomenem, pošto nekoliko puta smo bili kod Dušice na RTS-u, na internim programima, i Voje i ja smo bili, dobiješ prosto pitanja unapred, a i da ne dobiješ, opet ne brineš, zato što znaš da sportski novinar sastavlja ta pitanja i da prosto to ne jasno, može da ne bude. To je ostvario što mislim, pogotovo što ako već ono nije imalo vremena, onda se spremio to što su oni postavili kao temu razgovora, to je vrlo ozbiljna tema i to je vrlo ono, treba da se hoda po ajma kako je izjave se tu daju, jer to je ipak, to je, mislim, to je vrlo ozbiljno, priča se onom, da kažem sad, u mentalnom zdravlju nekog čoveka i kao pritisak, mislim, da li puca pod pritiskom, to je poprilično nešto što mi ne možemo da znamo, niti dajemo sebi za pravo da trebalo da dajemo sebi za pravo da tako nešto uopšte nagađamo, da li on puca, šta je u njegovoj glavi, mislim, to je nešto što može samo on da kaže i zato se i mi držimo ovde samo košarke i pričamo o tome šta vidimo na terenu, mislim, uopšte ne pričamo o nekoj ono mentalnom sklopu ljudi i da li su agresivni, da li treba da sazre, da li ne treba da sazre, mislim, poprilično, kažem, to mora na bolji način, onako da se ovaj spremi ta cela priča i da se tema razvije na osnovu nekog konteksta, ne samo da se priča eto da ono on je puca ili ne puca pod pritiskom. Ma to nasilje loše, prijateljstvo dobro, eto to. To sam sad teo kažem, mislim, u principu emisija koja treba bude košarkaška, da se priča o uspesima Jokića, kao što smo i dobili poruku kao što si ti rekao, i o njegovim rezultatima na terenu, bukvalno što si rekao, znači tema ono, psiholog doveden koji gleda levo, desno, veze nema o čemu Miroslav priča, razumeš? Da, ja sam. I ono, znaš. Tako je, što to samo da pomenemo, često da si bio, da ove ljudi onako vide, da znaju čemu se radi, i ono, prvo mi da, mislim, s jedne strane mi da se ogradimo, ono, mi ono, volimo Denver, volimo i gledamo Jokić i sve, i mi, mislim, i mi ne damo sebi za pravo da poznajemo niti njega, niti šta njemu u glavi, i mislim i braći, porodici, nikom od igrača i trenera, mislim, to je samo nešto što mi ono, volimo gledamo košarku, to je to, mislim, ne treba mešamo ovih te dve stvari. Dana, koliko radim, ovo je prvo iskustvo koje nije bilo optimalno, koje nije bilo dobro sa novinarima iz bilo koje redakcije. Mi zaista možemo samo reći hvale da damo za sve novinare sa kojima smo sarađivali, a mnogo ih je bilo što u Americi, što na prostoru naše Srbije i bivše Jugoslavije, tako da eto, desilo nam se da smo se sreli sa instant novinarstvom u trenutku. Nadam se da sledeći put ne zatvaramo vrata saradnje sa K1 televizijom, nadam se boljoj saradnji u budući. Da, kaže JD, bio si previše diploma, to se slažem, ja bi bio vratno mnogo više veratoborniji da sam bio tamo, što ne je bilo dobro, da. Ti si bio savršen čovjek, ono, da plivaš protiv te bujice, ono, u kontrasmeru, tako da ekstra. Za drugu stvar, znam da prepremo što krenemo u utakmice, pomenemo, juče je, ovo, mislim, nadam se da su većina videli ovde koji su u četu pričali, Mici je odradio odličnu emisiju sa Kyle Spellerom, u slučaju da ne znate, zato smo napisali ono glas Denver Nuggetsa, to je čovjek koji radi ovaj voiceover u areni, kada se predstavljaju oni igrači, ako nekad streamujete, pa pre nego što počnu komentatori, čuje se ono predstavljanje igrača, onako onaj bujni glas koji predstavlja sve igrače. E, on je bio kod nas i Mić je stvarno odradio fenomenalno ovu epizodu sa njim, jer on 17 godina u Denveru i imao je mnogo anegdota od Carmela Antonija preko drugih igrača,
posljednji put kad je predstavio Kobija u areni sa Sam Cassellom, kako se nekad prepucava, i naučili smo ga idemo na agencije da kaže jajmo ruke gore i jajmo Nikola i tako neke ove fraze na srpskom, što je rekao da će da proba da ubaci, odnosno da će on probati da ubaci, a i da ubace grafiku za 1, 2, 3 kada Jokić pogodi trojku na srpskom, tako da vrlo dobra emisija i baš smo ono zadovoljni, on je zahvalan gost bio, tako da ako na engleskom ima prevoda na YouTube, možete da u settings ono dođete da pustite prevod ako imate probleme sa engleskim, i baš ono toplo preporučujemo, to baš ekstra bilo kao gost. I naravno dobili smo eto malo na neki klip, za možda ga ubacimo u nekim špicama do sada kad kaže idemo na agenciji sa onako onim glasom što ima, onim bujnim. Da, let's go. Inače, već neko vreme postoji ta želja navijača u Denveru, u Koloradu i generalno u Americi, Nuggetsa, da malo, kako da kažem, urade neke lepe stvari za svoga superstara Nikolu Jokića, i mislim da ćemo sa ovim pomoći, da kažem, u tom plemenitom cilju navijača da pokažu Jokiću koliko ga vole. Da, to. Dobar, vidim da su već krenuli sa komentarima i igračima, i to je odličan kontribut. Devon Reed kao statista iz Vajera, ono, je odličan. Ajmo onda krenemo prvo sa Miami-em, pošto to ona bila prva utakmica kad se vrati Jokić posle povrede, i to su mi onako nagađali, imali smo onaj conspiracy theory prošle nedelje da će možda i to da ga odmore, da se ne bi desilo neko ono targetiranje Jokića i kolena i to, ali on se pojavio, Jimmy Butler nije igrao, mislim Tyler Hero isto. Da. Tyler Hero, inače, ovo izmora kaže, Tyler Hero koji ima možda najsmješniju povredu koju sam video, odnosno razlog što nije igrao nekoliko utakmica, jer on to sad nisam video od kad prati NBA. Overall body soreness. To je znači... svega premo. Da, ono kad mi odemo sad na basket posle ono mjesec dana na igranje, pa treti dva dana odmora jer te sve boli od trčanja. Izvinimo, Vojo, ja sam trenutno sad u tom režimu. Bukvalno, znači, vero, evo to. Ovako izgleda čovek koji ima taj... Ništa, traži ugovor kao Tyler Hero onda. Da, to, znači, to je bilo, to stvarno je fenomenalno bilo. Naravno, mislim, on igra stvarno ove godine ono mnogo, mnogo više minuta nego što je naviko i sve to stoji, ali stvarno razlog koji su napisali, on nije ni bio rest, nego overall body soreness je bilo genijalno. Ostatak ovo Mira je ono što je bilo što se tiče igre, što si vato beleške. To što kažeš, mnogo je važno na početku pošteno reći kakva je situacija bila. Znači, Jimmy Butler, koji je duša tog tima, nije igrao. Tyler Hero ima preko 19 poena po meču na ovoj utakmici, dok je Denveru su falili samo Jamal Murray, Michael Porter i PJ Dozier je već falio u tom trenutku. Tako da, vratili se Jokić, vratio se i Bones, tada to je bila utakmica pre nego što je ispao zbog COVID protokola. Ekipa je izgledala odlično, igrali su puno elana i ja sam posebnu pažnju obratio na Malonove rotacije koje je sada morao da napravi. Mislim da je ovo prva utakmica bez PJ Dožera da nije uopšte učestvovao. Morao je da bude kreativ na ovom meču, pa ću malo spomenuti neke od rotacija koje je koristio. Treba isto reći da Duncan Robinson, koji je bio najbolji šuter za 3 poena u ligi posljednjih nekoliko sezona, igra užasnu sezonu od početka, i na ovom meču je pogodio svoj prvi šut za 3 poena sa 5-5 i onda je posle promašio narednih 8, tako da hvala mu na tome. Jokić je izgledao kao da nije propustio ni jedan trening, dominirao je odmah u prvoj četvrtini, postiže 9 od prvih 21 poena Nuggetsa. I sad, znači, ona standardna prva petorka, Morris, Barton, Gordon, Jeff Green i Jokić, prve izmene su bile Faku, Rivers i Zik Nađi, i to je bilo možda malo iznenađenje, možda i ne, ali Nađi je po prvi put dobio nešto više minuta na ovom meču. Oni se pridružuju Gordonu i Jokiću, upravo je ta petorka po prvi put viđena na parketu, i kasnije je Barton menjao Jokića, gde su igrali, i to je bio jedini period kada su igrali sa 4 mala igrača. Rezervisti, ta takva rezervna postava je čak podigla prednost Denvera, koji je vodio sa 3 razlike na 9 poena. U drugoj četvrtini vidjeli smo Vlatka, koji je menjao
Zika i ponovo su igrali sa četiri mala, dakle Vlatko kao veliki i četiri mala. Bons je na ovom meču bio sjajan. Znači, već u drugoj četvrtini je postigao svoju treću trojku, na kraju je imao, čini mi se, pet trojki da, na ovom meču, rekord karijere. Prednost u drugoj četvrtini, dakle i dalje sa rezervistima, je porasla na 15 poena. Jeff Green i Gorton koriste svoju veliku fizičku prednost pod košem da melju odbranu Majamija i na polovremenu je već bilo 20 razlike. U drugom polovremenu Denver je malo popustio zato što su Adebayo i Caleb Martin igrali jako dobro, pogađali svašta, doduše Adebayo onako za dva poena sa tim tempom nisu mogli baš mnogo da brzo stižu prednost. Denver u napad i dalje dobro funkcionisao. Sve u svemu, Miami je smanjivao, a onda je Campazzo trojkovi u zadnjoj sekundi na kraju treće četvrtine povećao na plus 17 i to je tak praktično bila gotova utakmica. Rezerve su i dalje održavale prednost. Kada su Monte i Jokić ušle negde na plus 14, tu više nije bilo šanse za Miami. Sve u svemu, jedna jako lepa utakmica za gledanje, barem ako ste navijač Nuggetsa. To su te amplitude koje se dešavaju ekipama u toku sezona. Znači, jedna ekipa je došla iznenada sa manjim brojem u rotaciji nego što su očekivali. Denver je dobio pojačanje u posljednjem trenutku u vidu Bonesa, jer i Bones i Jokić su bili neizvesni za ovaj meč, tako da, eto, lepo su meč odradili i na kraju po drugi put ubedljivo pobedili Miami. Pa da, pazi, to je ono MVP efekat, mislim, s te strane, vidi se tačno. Što se toga tiče, najbitnije što je meni zapalo za oko tu u odnosu na prethodne utakmice, naravno da Jokić fale, mislim, to je ono glupo i mislim, reći tako, nego u smislu sitnih grešaka koje Denver može da pravi, ne košta ih toliko kad imaš Jokića na terenu, mislim, koji možete sve to da nadoknadi ili da ispravi. Mislim, nije to samo sa njim, sad to nije Jokić, ono jedinstven tome, to je svaka ekipa koje fali neko od glavnih igrača, kada nema tog igrača i tih poena i tog playmakinga i te odbrane, mislim, koja se fokusira na njih da oslobađa sve ostalo, te greške onda više koštaju. Videli smo protiv, mislim, Phoenix su se vratili, bili i sa Portland su igrali i Chicago kad je bio, znači sve te one sitne izgubljene lopte, kada ne uđu lepo u ritem napada, pa onda sve muče se, sve više izgube energije da bi dali bar dva poena u napadu, mnogo teže sve ide i onda to se gomila u toku utakmice i dođe do toga da je, na primjer, bilo 10 razlike, a shvatiš da utakmica nije bila blizu ni jednom trenutku, ono, nije bila dostižna toj ekipi, ali onda ubaci se Jokić, koji je, mislim, pravljena ekipa, ne znam ko je prokomentarisao, kao da li na Twitteru negdje bilo, kao eto, koji ovi ostali su grupa građana, samo Jokić je dobar. Mislim, poenta je što ta ekipa je pravljena oko njega i naravno da onda svako ima svoju ulogu kada Jokić je taj koji je helicentričan u sredini i mnogo bolje oni igraju za tu ulogu. Znači, ne može da se očekuje od Bartona i Gordona da sad vode ekipu kao maksimalni igrači. Videli smo kako Orlando prošao kad je Gordon bio, a Vučević, mislim, bi drugih stil igrača u odnosu na Jokića, onda taj fit nije odgovarao kako treba i drugačije on igra totalno. Gordon se onda probudi kad igra s Jokićem, ne mora da forsira sve sam, nego drugačije mu dolaze poeni. Mislim, to je komponovanje ekipe u NBA-u i tako ta jedna ona puzla kad se ubaci u sredinu, cijela slika je kompletna. Čak i sa tim nekim povredama može to vrlo dobro da se odradi i odbrana je, mislim, se poboljšala znatno opet sa njim. Čisto sam ogroman i dobro prati prostor, kogod da je posle s Orlandom ćemo pričati, mislim, koje tu probleme imao. Kada igra, mislim, kad je prisutan na terenu, sad ta odbrana je izuzetno dobra postala, sad dalje suđenjem ove godine ili samo njegovim poboljšanjem ili poboljšanjem sistema, sve to zajedno, mislim, utiče, ali definitivno se videlo, mislim, ja mi nije mogu da dišao na početku, Adebayo u trećoj četvrtini je dao šta je dao, jer su to izabrali da ga puste, da ostali ne bi se probudili. Mislim da je Muddy Water rekao, ono, Duncan dobio pare, onda je South Beach, dobio South Beach grip. To je to, otprilike, dobio kintu i to je to. Da, dobro, mislim, ovo sad kaže game, mislim, plus i Mari, naravno, fali, eto, da računamo, Mari fali cele godine, to
tek čekamo, nego čisto za ovu ekipu koju sad imamo trenutno, kad se oduzme Jokić, to je ono posljednja kap, jer sa Marajem, na primjer, bi možda dobili još neke utakmice gde Jokić ne igra, jer ipak onda se malo drugačije promeni stil, može Marej da nadoknadi, mislim, vrlo, vrlo dobro te poene, i playmaking onda, mislim, stil bi, ne bi bilo ono sa od petice na dole da ide playmaking, nego bi išli standardnim pick and rollom i igranjem, ono, naprimjer, ko što bi Phoenix igrao ili tako nešto, tako da to mi, to, mislim, to je ono što, što taj MVP efekt, što, zašto je fali Jokić i da nije baš stanje tako da su svi krš, pa da on jedini dobar i da pobeđu utakmice, jer opet videli smo šta je bilo sa Orlandom, ove, gde je druga strana te medalje, kad, kad Jokić ne igra dobro, da ipak može ekipa i da izgubi, ove, jako osta, mislim, zato što ono, si ostatak igra dobro, ona igra dobro i ove, obrne se priča. Milan, ali imaš nešto za Miami da dodaš? Ne, ja sam, kao što sam i u poslednje vreme, čak kad Jokićeve povrede, Gordon me oduševljava, bukvalno i njegov šut za tri poena, sve je bolji, bolji, i na ovom, protiv Miami ja imam, mislim, dve trojke, ono, 50%. Da, da. Ne znam koliki je moj procenat u zadnji sad, lupam 8 utakmice, 9, ali mislim da je iznad 40, trebalo bi da je tako sad, ne znam, možda grešim. Da ćemo pogledati. Ali i odbrana i ono što je mnogo bitna stvar, ono što smo i pričali, a i ti što smo komentarisali za ovo odsustvo Jokića pre utakmice sa Majamijem, da će Gordon proraditi napadački, samo zahvaljujući toj situaciji, što se ovdje vidi. Ja ne znam da je proradio. Proradio i to je mnogo veliko oružje sad sa Jokićem na parketu, to će da bude sve bolje i bolje, ja se nadam. Pričat ćemo i o Nađiju, imamo o čemu da pričamo što se njega tiče. Austin Rivers je takođe bio dobar, onako skriveno dobar bio protiv Miami. Počeo da se budi on, da, slažem se. Tako da, nema šta, Campazzo nastavlja da šutira za tri poena dobro. Gordon je pogodio 38,5% trojke u posljednjih 10 utakmica, što je vrlo, vrlo dobro. To je super, da. Tako, vidi se, što kaže, baš se vidi. Tako da, eto, to je u principu to mnogo bitna pobjeda, ono, prva utakmica posle povrede Jokića. I onda dolazi ova druga utakmica. Da, pa hoćemo, ajmo onda pređemo na Miami, pošto tu još neki ono, ti problemi koji ono, sa Miami se nisu videli. Orlando. Možemo Orlando, da, ekipi sa Orlandom. Prvo da počnem samo, Ana je rekla da je ono čekao od Gordona veći poen ako smo ga doveli zbog napada, slažemo se tu ono, skroz. I on je dojeden zbog odbrane i to ono, iskreno ne znam da li su oni očekivali toliko da će biti odbrana dobra. A napad, s obzirom da nema MPJ, on sad ima mnogo veću ulogu i mislim da je spreman za to. Što Orlanda... je oslobođen je od kako nema MPJ-a, zato što cela ekipa je robovala tome da pokuša da razigra MPJ-a i tu je Gordon verovatno najviše stradao u tom sistemu. Da, da, e da, to. Ove, a što tiče sad, mislim da Orlanda, ono, videli smo u ponedjeljak su išli malo proslave protiv Miami-a i sad dva dana je prošlo, mislim, ne znam koliko to mogu da prinese sad, mi su zezeli, ono, na noćni život je neporažen u Miami-u i da, to sad dva dana mamu urlaka, mislim, ne znam, ali ovaj, u svakom slučaju nezainteresovano slušaj na teren i to je ono mene što kod ove ekipe razočarava i to je ono što mislim da počinje malo od Jokića, da onako ta nezainteresovanost protiv ovakvih ekipa u fazonu, što sad mora se trudim, ne znam, mislim, ne kažem da on to tako misli da kaže, ali to je ta neki pad motivacije kod ekipe koje znaš da treba da dobijete ono lako i to je ono što meni malo fali Mare u tim situacijama da on ta bude taj emotivni lider, da ih malo ono da se prodere, da ove, onako da, mislim, verbalno lupi šamar igračima da se razbude, jer ovo je stvarno bilo ono, s jedne strane nije on baš nedopustivo u sezoni kada imaš već 5-6 poraza zbog povreda i zbog nekih stvari koje nisi mogao da kontrolišeš, ovo možeš da kontrolišeš i onda dozvoliš sebi, mislim, da Cole Anthony i Franz Wagner se šetaju po reketu, da to je bez ikakvih ono, bez ikakvih nekog truda u odbrani, gubljenja lopti i opet ono, Gordonu im je saigrač, njemu je značilo da ovu utakmicu pobedi i da se ne pojave zbog toga, mislim, sve Montea, mislim, koji je izdominirao tu utakmicu, to je bilo baš ono, šetanje po terenu i ne znam, mislim, ja nemam, stvarno nisam imao reći, ono, prosto me nerviraju takve utakmice i to su utakmice, sad ono, bude malo dramatično, to su utakmice koje nekad mi ono, razmišljam u glavi da možda nikad neću osvojiti, baš zbog
pristupa s takvim utakmicama. Jer to su neko što, mislim, pobeđivanje navika, opet koliko puta sam da. To rekao, da i to su utakmice koje ne treba da se, ono, ne dop... to su utakmice koje Phoenix, Golden State, Milwaukee, oni su to po 20 razlike kada su dolazili do finala ili osvajali i pobeđivali, baš zbog toga, što će onda uđe crvo, mislim, sad su to bili Knicks i sve to, onda ispada okej, ali nagomilaju se, ono, koliko takvi poraza smeju sebe dopuste u ove sezone, to pitanje, da bi imalo utica na neku psihu i na pristup ovaj, u play-offu. Ne znam, ja ću tu utakmicu prosto pamtiti samo po tome da su uspjeli da upropaste fenomenalnu partiju Monte Morisa. Znači, da. Ono bilo milina gledati kako je dečko igrao, mid-range ovaj šutevi. Ja sam ono, baš su me bili izervirali, znači gledao sam, ali pazi, znači ne znaš. Znači, koliko sam, 16 razlike su vodili. I ti dopustiš, ajde su ne vodili 16 razlike protiv Golden State-a, protiv nebitno koje jače ekipe, pa da su propustili to, pa da možda razumeš. Ali Orlando, ne. Ja rekao sam da nisu ušli agresivno, u principu oni su dobro otvorili utakmicu, znači ušli. A, šta je posto, da, šta je posto bilo, mislim. Izašli na teren na poluvremenu kao ono, ajde, ove ćemo šta, ne moramo ni da igramo. Očekivali su će Orlando da se prosto preda u drugom poluvremenu, računajući na to da nemaju dovoljno kvaliteta. Međutim, NBA liga je takva da je svaka veče šansa da privučete pažnju agenata, da privučete pažnju drugih klubova i preporučite se za neki bolji ugovor naredne sezone, tako da ne sme da se spušta noga sa gasa nijednog trenutka. Ali eto, ako ćemo nešto bar da kažemo, kao izvučemo kao silver lining, ovo je bila prva slabija Jokićeva partija u posljednje dve sezone, što je stvarno impresivan niz. Tako da svi drugi su imali mnogo više slabih partija superstarova nego on, pa možemo da pogledamo kroz prste. Evo recimo, lep je tweet imao naš drug Sale, Steph Curry na posljednja tri meča je ukupno šutirao iz igre 25%, ne znam, 28%. Ne, jasno. Za tri. I niko o tome ne priča, jer Golden State i dalje dobija, Golden State pa ima ozbiljno duboku ekipu. Pa zbog to je poenta da su dobili to Orlando, to bi se zaboravilo, jer on imao je za njego, mislim, za njegov standard lošu utakmicu, jer opet kažem sad, to je kritika na njegov račun po standardima koje on sam postavio, znači ta MVP sezona koja je bila je sad neka granica, pogotovo kad ove sezone igra mnogo bolje, je to u stvari, mislim, prouzrokuje da mi onda ove utakmice izvučemo kao neku kritiku. Naravno, nije bio katastrofalan, ali to što, mislim, to da prvi put obično klupa kriva i ovog puta nisu bili, mislim, ovog puta su mnogo bolje igrali, dotle da sam bio, ja sam bio u fazonu u trećoj četvrtini, kad su 12 razlike dobili tu treću Orlando, sam bio u fazonu da ne igra Jokić uopšte, bolje pusti onda Zika i ove, dovoljno su talentovani, nek se bar kolju onda, ako ovima ne ide, mislim, starteri su baš ono ušli, sem Gordon, onako sve traljavo, i ono, Gordon i Simarej, Gordon Monte, Zik, on koji je ostao tu još, igrate s njima i to je to. Ono, ove, jer to je ono što sad JD spominje se za Malona, da se bori, kao da se bori, izgleda kao da se bori stalno za posao. To je kod njega uvek ono, izvorna ta neka mana, da stalno ima trip da će te ga otpuste, verovatno. I da non stop misli da treba, mislim, taj ono stil da mora stalno da se pobedi i da ono mora da se to veterani da se gaze, znači ono, idemo sigurica, znači, koliko to dobro u nekim situacijama da ideš ono konstantno, da gradiš ekipu ono strpljivo i postepeno, ta neka volja da se ubace no, ono, mladi igrači, da se povuče nekad, kao što ti bo dovoljno da radi, da povuče startere sve i kao ne igrate dovoljno agresivno, neću ni da vas igram, to ona mislim što malo ne želi da rizikuje, da on to četvrtini povukao Jokić i rekao je ne ide, sedi, reket, ono, seva, promaja, nek pustit ćemo klinci, neka igraju, jer onako možemo dobijemo i to ovako, pa malo kao, mislim, ne lekciju, ali ono, pošleš malo poruku i čisto ga odmoriš, mislim, s obzirom da je i bio cijelu noć posle budan, vratno u Miami u ponedeljak i ritam izbacio sebe i sve. Vidi se da Jokić, mislim, ne možeš kaži, ne, zainteresan, ajde, da iskoristimo tu reč, kad je on protiv Orlanda, znači nema protivnika koji može da ga čuva, on šutira trojke. Automatski znaš da mu se ne igra. Mislim, pa i da, šut iz igre isto. 5-0 je šutirao, a mogo da bukvalno 40 poena da igrao, samo da se, ono što kažemo, žargonski guziče dole pod koše.
Tako da, eto, odmah tu vidiš da nešto nije u redu. Ja sam odmah to provalio čim je on krenuo šutira trojke, ode on u stranu skroz, tako da... Da, da. Ali mislim, ono, i sa ovim, sa, lepo je rekao ovaj, kako se zove, baš na NBA TV juče, da mislim da su juče rekli komentar, mnogo je dobro bilo, ko nije gledao, obavezno pogledajte, ima da se nađe. Čak mislim da je NBA sajtu izbacio baš taj deo posle utakmice sa, sa New Yorkom, ovaj, ali je, kako se zove, rekao da Denver ima skor koji ima, samo zahvaljujući Jokiću, ne bi trebali da imaju ovaj skor uopšte u situaciji, tako da, izgubili su, moglo da bude mnogo bolje da, da imaju 3-0 sad od kako se on vratio i da to krene, ali dobro, šta da radim? Idemo da, ne znam, mislim, onako nastaje jako to, to što baš si rekao za Steph Curry-a, jer ono, on sada ovim partijama, ako nastaje ovaj road trip da, da pobeđuje, imaju, znači, imaju Chicago i New Orleans, i ono, ako nastaje ovako, on, on sad izlazi, počet će ponovno bude favorit za MVP, on i Giannis poprilično, jer ono, oni su, mislim, i Loki se isto vrati iz povreda, isto kao i Denver, ono, iz protokola i počeli da pobeđuju. Ove sezone nije izgubio ni jednu utakmicu na kojoj su igrali i Giannis i Middleton da. I Drew Holiday. Ni jednu utakmicu nisu izgubili. Ali su bili puno povreza. To, tako da, da to je ove, to ono, mislim, što je interesantno, što ono, Steph Curry je opala me malo forma i juče sam baš gledao protiv San Antonija. Bilo 20 razlike za San Antonio i tad sam palio, pošto sam pretpostavio će se vrate. I poveli su u četvrti četvrtini i onda je Curry jednostavno nije pogađao, ono, pokušavano preko ruke, one trojke. Sa jednom imao sa 10 metara kad je prepalio. Zato ja, zato ja ne volim kada ekipa uđe, krene, krene sezona i ti imaš 15, 17, 18 vezanih pobjeda u decembru, u mesecu, novembru. I onda kad da. Dođe tamo kad je gusto, tras, ko mi što smo igrali sa, onda kad smo bili drugi na zapadu i šta smo radili, bap, ispali smo u, u prvom protiv, jel da tako da? Protiv, ne, drugo, to je bilo, to je bilo da, ono sa Portlandom. Da, drugo. Znači, a trebali smo da ih oduvamo, realno mislim. I njih i San Antonio, pa to je bilo 2-7. Da, pa mogli smo da ispademo San Antonio, a i onda ti stane šut sve, a ti očekuješ da će, znaš, tako da bolje da Denver lagano tamo negde u januaru, februaru krenu da igraju kako treba i to će biti super. Da, a do tada plivamo. Da, to, pa i to, mislim što toga tiče, eto, ono, totalno promjena, sad ono, imamo baš gore dole, ono, cijela sinusoide, cijela nedelje, on dođe New York, i Nixi koji, on nisu, mislim, ona sezona im nije baš najbolja i, i Kemba je počeo da, ono, njega su izbacili iz rotacije i sve, i on bilo zebancija, ono, sa Jokićem da otiš na hipodrom, isto ono super, ono, mislim, vidi se da je bio ono u svom elementu, i ono, najavili su već svi 40 poena utakmicu i skoro da je bilo tako, da je bilo malo gušće utakmica, tako bi bilo, mislim. Pa rekao, da, da igra u četvrtoj četvrtini. Da, rekao je na konferenciji bio da bi valjalo da ovi iz front office-a to razmisle tamo, da ga da mu uvedu pred utakmicu, gde god da ode da malo zajaše. Pa ne. Pa onda i, pa onda i protivnik je. Eto. Bukvalo. Pa šta, mislim, šta je... Nemam sva dodam, ako ima još, mislim, neko šta protiv Orlanda, mislim, treba je preskočiti u širokom luku utakmicu, mislim, realno. Pa dobro, mislim, što tiče, da, Nixima, to je bila ono prva utakmica gde Gordon nije imao neki specijalni uticaj u, u, u celoj utakmici, jer imao je faul. Pre toga, ajde da kažemo samo da, da postavimo scenu za ovu utakmicu, saznali smo pre utakmice, dan pre utakmice su saznali da nema ni Austina Riversa, ni, ni Bonesa Highlanda ja, zbog, da. Zbog da. COVID protokola, a onda dva sata pre utakmice smo čuli, čini mi se, da ni Bol nije. Nije možda baš dva sata, malo ranije smo čuli. Dva sata pred utakmicu smo čuli da su uspeli Damona Rida da potpišu na 10 dana i ispostavit će se potencijalno veliko pojačanje da premosti makar ovaj period. Da, dobro, veliko, da, veliko u kontekstu premošćenja, ne sad. Upravo to, samo premošćenje. Da, dalje ne znamo. Nisu dobili All Star, ono to. Dobili smo mi veliko pojačanje u vidu Zika, tome ćemo pričati, evo. Pa ne, sad, pa mislim, krenuli smo na Nixon. Da, tako, da, to. Da, ovo što kažem, Mutarić u komentaru, dalje realno ta priča o konjima, mislim, u smislu realno je bilo interesantno, ono, taj, ono njima je, znate koliko sigurno znači toj zajednici na hipodromu i tom cijelom sportu da dođe MVP NBA lige i da to bude na ceo dan, ono, ta trending da se priča o tome i da ti ljudi dođu na, da gledaju utakmicu, mislim, to je poprilično super promocija za njihov sam sport, a i samom Jokiću, mislim, vidi, znamo koliko njemu to znači. Ove, to je neko ono njegovo ono, happy place. Ja stvarno vrlo poštujem, mislim, ljude generalno, ne samo sad ono sportiste, kojima njihov osnovni posao nije samo jedna stvar, ono, treba uvek imati hobije. I to je stvarno super da ima da nešto postoji što
što njega zanima van košarke. Mislim, malo mi je ono psihotično da neko, to sad oni u Americi ono promovišu kao da je dobra stvar kada si samo fokusiran na košarku i da ništa drugo te ne interesuje, kao to odlika šampiona. Prvo ne mora znači uopšte, mislim, da. Oni su, možda dovali košak, možda pristupa to profesionalno, ali da i dalje ga zanima nešto drugo, mislim. Čita knjige, gleda filmove, nebitno. Karl Malone je skupljao velike kamione cele karijere, tako da. Pa da, mislim, nebitno šta ono, šta god interesuje. Jer baš na drugu stranu je bilo interesantno Bones, kako je, vidi se ono, da je mlad još uvek, da još nije ono, našao sebe, sedi u hotelu u Orlando, ono, u karantinu i ne može se skine sa Instagrama i sa društvenih mreža, ono, dosadno mu je, ne zna šta radi sa sobom. I onda ono, mislim, ja to kažem, pošto je to što je Jokić ima to interesovanje i videlo se na licu, ono, ljudi su kropovali to kad je ukočio, ono, pa su zoomirali, mislim, koliko je srećeno, ono, to je, mislim, s druge strane, meni je to, na primjer, košarka, ono, radim na faksu i sve, onda kad radim na terenu, uvek se osjećam, ono, najlepše, ono, u toj situaciji kad šutnem na koš i kad sam sam, u principu, na terenu. A ove zik, mislim, Milane, slobodno, otvori sa bilo, sa malim. Bilo je uživanje gledati Zika i koliko njemu znači sve ono što je ušlo, kako se zove, što je šutnuo, ali ne samo šutevi za tri poena, i u odbrani, i kako se zove, na ofanzivnom skoku, borio se. On je bio taj, uvek kad god se uputi šut ka košu Niksa, on je bio taj među trojicom, četvoricom, koji će se boriti, a ne za skok, barem da im zasmeta da ne krenu u kontru ili šta već. Oduševljen sam Zikom. Znači, to je taj, onaj momak koji je bio, kojeg smo očekivali da će biti na početku sezone, a ne ono što se dešavalo na letnjoj ligi, jel? Posle toga. Jer je stvarno bio, ono, prošle sezone nagovestio da može stvarno da bude veliko pojačanje. Evo, nadamo se da je ovaj, da je to, da je to početak, jer mnogo će značiti. Provao je dosta minuta u igri zajedno sa Jokićem, što je velika stvar, to nismo vidjeli u prethodnim utakmicama, otude i njegov ogroman plus minus mu je plus 22 bio na ovom meču, dakle nije samo postigao 21 poen, 5 trojki iz 9 pokušaja, nego je zaista svaki minut koji je proveo na parketu bio super efikasan, super pozitivan. Jokić je dominirao na ovom meču, ponovo je bacio 19 šuteva, ali od toga pogodio 14, završio sa 32 poena, onako je delovalo kao da se igra u parku protiv mnogo mlađe dece od sebe. Da. Mnogo je dobar bio na meču. Promašio je prva tri šuta za tri poena, ali se nije pokolebao, nego je pogodio tri od naredna četiri, tako da je i sa procentom se vratio nazad na nivo koji ima u toku cele sezone. 11 skokova, od kojih gomila u napadu, i maltene svaki taj skok u napadu je pretvorio u lagano polaganje. Čudo da je samo pet asistencija imao. Pa, da, dobro je, imali smo Vila Bartona sa 6, imali smo Montu sa 5, imali smo Kampaca sa 4, Damon Reed imao 4 asistencije i 3 trojke bez promašaja. Sad ćemo pređi njega, prvo samo za Zika, završimo, stvarno ono što ste rekli, s njega je ona zadelna letnja liga i kako je tu nastupo, je praktično tu je Malone ono odgovorilo da ga eventualno pokuša da ubaci u rotaciju, jer ima već Jeffa i Jamichaela i MPJ-a na tim pozicijama. I stvarno se pokazao super, i to što u stvari on je ta, najbolje bi meni bilo u stvari ta stretch petica ili četvorka u drugoj postavi, da ono što igra s Jokićem je stvarno okej, bilo, jer to je Gordon imao ono problema s faulovima, pa nije mogo ni da igra puno, pa je Zik ipak igrao, i to je sve super, ali nije on, naravno ne treba da bude u startnoj postavi ni blizu, mislim, još uvek ima te malo problema, ono, u kretanju je on i dalje centar, u napadu, ono kad driba loptu, to stvarno liči nije nešto za sada, što naravno nije to do njega, to je jednostavno igra ceo život na tim pozicijama gde ne dribla, ali to što pogađa trojke iz potapa, to je ono što gde se zarađuju pare. Znači, kad je onako otvoren i ćoška na 45 stepeni sa strane pomoći, ne mora, ono što njega se ne, ono što ne treba se zahteva od njega, da se očekuje da pogađa, ima jednu preko ruke i to je bilo ono hit check, i posle toga je promašio 3-4 kad je tako moralo ono, preko ruke van ritma. Znači, u njega samo očekuje kada je sam i pick and pop da završava. Znači, ono što Jamichael Green nismo dobili ove godine. To je ono što njih, mislim, iskreno, to je ono što njih trenutno njih dvojicu razlikuje. Zik je malo viši, tako da može malo odbrani bolje da može bude na obruču kao defanzivac, ali je razlika jedino što stvarno ovaj jedan šutira trojke pogađa, mislim, trojke, a drugi ne. Jer da Jamichael je pogađao bar 40% ove sezone,
on bi bio vrlo, vrlo koristen pred Čibinjemu kao igraču koji super igra sa klupe. Jednostavno ne pogađa i to je ono, mislim, šta je tu, zato imaš više igrača na pozicijama da možeš da menjaš u toku sezone kako kome ide. Jay Mike polako ispada iz rotacije, on je na ovom meču odigrao 18 minuta, a odigrao bi mnogo manje od toga da je Jokić kojim slučajem igrao u četvrtoj četvrtini. Da. Tako da možemo reći da je on maltene sad na samom kraju Denverove rotacije. Što mi smo verovali će se desiti ovako brzo. A mislim, a treba, ono, a realno je bilo, čim su malo počeli da igraju, jer prošle godine, mislim, naziralo se to i Vlatko i Zik su prošle godine u trenutcima povrede, potom i Ziku, kad se Milsa povredio jednom trenutku, prošle godine su igrali protiv Milwaukee, one back-to-back utakmice, i imali su onako baš dobar period kad su pobeđivali, ono, bila Jokić i Klinci, i tad smo mi pričali isto u ovom periodu, ho, super Zik, ovo može bude nešto od njega neočekivano, znači on ima sad godinu dana da vežba šut, jer on od koleđa do NBA on nije bio šuter, on bio 29% na koleđu, nije ni šutirao, niti imao prilike da ovako dobro šutira, niti da vežba to, znači sad dve godine vežbanja očigledno ima to, iznako ono, automatski je šut, navežbanje, morat će to još mnogo vremena da prođe da je bio ono fluidniji, da bi to izgledalo čak i na Gordonovom nivou, u smislu da može iz driblinga da pripali ako zatreba, jer ja ne očekam, znači onako iz driblinga šutirali iz nekog ono kretnji iz bloka, to je, mislim da je ono, da će biti 15% šut, a zato očekujemo njega 50% ako je na otvoren skroz, ono. I ovo je interesantna stvar, bilo dodam, samo završim oko njega, u Madison Square Gardenu protiv Knicksa ove godine je ovaj rekord karijera u poenima su Jaylen Brown postigli 46, Ođena Nobi 36, Ricky Rubio 37, Evan Mobley 26 i Zik Nađi 21. Znači, Knicksi su ono, Madison Square Garden. Šta imaš sanjine da kažeš na to? Da. Kaže Kuštra, nije nam Kuštra otišao još Mici, neće da rizikuje da otkaz ovako rano, možeš malo da vežba dijafragmu, vidjet ćete kako pogleda tu emisiju, o čemu da pričam. Da vežba dijafragmu, pa posle da bude on pije announcer. ja ću da se dokačim Jeffa Grina, koji je sve bolji, bolji ljudi. Onaj, znači, ono kucanje kako izve, ne znam, čovek u onim godinama da je onako pokretljiv, da onako skače i da je krenuo kontru, sprečio kontru i istrčao i udario blokadu, što bol malo treba da obrati pažnju, da čovek od 35 godina trči nazad i stiže igrače, udara mu da se tako igra profesionalno košarka. Profesionalno skroz. Jeff Green je profesionalac u svakom smislu te reči i mislim da polako, ali sigurno baš počinje da uživa u Denveru. I ulozi koju ima, ono što kaže, iskočilo je kao što je iskočilo, ko zna, možda je to i bolje da je Jeff starter, kako se zove. Da, vidjet ćemo, da, mislim igra, za sad da ono. Da, igra i odbran, imao sinoć i dve rampe, ima, znači, ono, radi posao izvanredno, ja ono nadam se da će samo tako nastaviti i eto. Da. Tako da eto, morao sam da ga pomenem, stvarno mi je ono bio ono lepo mi je bilo gledati ga. Sve da, ono stvarno super, mislim to koji preskočimo mi nekad, jer to ono sad da smo pričali o Ziku, preskočimo nekad te veterane, ono mislim ja i Montel smo ono ja sam rekao treba njegovo ono autobiografije se zove ono mid range death by thousand mid range cuts, ono znači šta je pogađao, to u stvari kod njega ono što sam im prošle nedelje pričao da je shvatio da ne mora šutirati trojke, da ne treba bude Jamal Murray, nego treba bude najbolji Monte Morris, jer to mu malo trebalo ove sezone da ozdravi i to da shvati da ne mora da proizvodi na nivou Jamala i da rešava na isti stil kao Jamal, nego da radi ono što radi u drugoj postavi, samo u prvoj sa Jokićem, gde će imati mnogo više prostora. Da kažem isto, Tibodoga je pomenuo pre utakmice kao jednog od onaj pocenjenijih igrača u NBA-u, mislim, to je super pohvala, pogotovo što je trener koji voli takve igrače i ono primećuje takve igrače, ono, konačno. Da, Jeffu je, mislim, rezultat ovih dobrih igara sigurno pomaže to što je počeli su i šuteli za tri poena da mu ulaze, tako da mu se otvorilo, znači, mnogo, bukvalno, jer pogađa za tri poena, moraju da ga zatvaraju, on je dečko inteligentan i zna da doda loptu lepo, imao je baš protiv Orlanda, imao je par vrhunskih pasavaka Jokiću, tako ono što smo komentarali sreći da sve vidi.
Ovaj, tako da, eto, mislim, ono, polako, ali sigurno... Strašan je atleta, moraš dobro da mu se zagledaš da. U frizuru da bi shvatio koliko godina ima, jer stvarno, da. Čovjek, stvarno čovjek leti po parketu povremeno, nevjerovatno za 35-godišnjak. Vrlo impresivno. Impresivno, baš. Što će, pomenuli su u publici već, jer smo mi da ćemo da se vratimo na Devon Reed, jer ono je interesantna priča, već par godine on ono, ide po ligi, bio je, mislim, u tajvanskoj ligi, tamo nešto dominirao i sve završio, sad bio je na letnjoj ligi u predsezoni i sad u G ligi je bio ove sezone i za razliku od ostalih, jer to je bilo interesantno koga će Denver da pozove, jer na primjer tu su u toj ekipi Grand Rapids Golda, Lane Stevenson je, Matt Ryan, Nick Stauskas, Bazenšvili, on centar ipak, ali ova trojica su bekovi i oni postižu nekim trucima, ono, imaju, mislim, statistika nekakav, vidite, i on je vratno, to su trojke, da, raspucavanje, ta ekipa stvarno igra slobodno i Jason Terry radi ono baš super posao, ali je interesantno da su pozvali Rida i baš kad sam ono pogledao njegove highlightove i pre, i ono u predsezoni, mislim ne samo highlightove, gledao da smo tu utakmicu ovako i malo kad sam vratio tu G ligu, vrlo interesantno da on stvari Jokić igrač, ono što volim da kažemo, ne lepi se lopta za njega i to možda bude ključ u narednom periodu za razliku od Riversa, kojeg god je počeo da igra bolje, je igrač kome se lepi lopta, on voli da ima ono jedan malo više vremena da igrača polomi na driblingu i sve, a za to za Denver ne odgovara, jer on, kod njih sve pitanje ritma u toj drugoj postavi. Znači, kad Campazzo baci pas Ridu, da Rid odmah prosledi Ziko ako treba ili nekome na trojku, znači, a on je taj tip igrača, jer to je ono što, na primjer, možda Lance Stevenson, Nick Stauskas tek ne bi radio, Matt Ryan je negdje između i on je ono neki možda otkrovenje kao što je Torrey Craig bio, samo još i mlađe, ja mislim, gde isto, kaže, rekli ste, ima 4 asistencije, Zik nađu je dao, naravno, to su za što Zik uvodio. On je 3 dao Zik. Da, ali mislim, i kad pogledate ono Zikove, i bacili smo na Twitteru ono video Zikove highlightova, kako mu je bacio, mislim, kako otvorio prostor za Zika, je stvarno bilo fenomenalno. I dobro, on je pogađao sve trojke, to stoji, ako toko nastavi, onda je ekstra, onda je još bolja verzija Torrey Craiga, dovoljno je visok da igra odbranu, i mislim da je zahvalan je. Da, i zahvalan je, ono, nije se bojao da ide na terenu, ono, poprilično sam uveren bio i spreman za NBA. Sad, naravno, opet kažem, u granicama, ne da sad razumete da će onda igra, da će da neke velike ove stvari donese Denveru 20 poena, ne znam, 5 ukradenih lopti i to, nego jednostavno u tim nekim marginama o kojima sam pričao ove sezone gde Denver ne sme da gubi zato što su oslabljeni toliko povredama, te margine ono može da skrati, ono, da ubaci ovaj Denver u igru unutar tih margina u toj drugoj postavi, znači da oni Campazzo budu kombinacija defensivna, na primjer ako on bolje šutira, to će možda bude kao Shaq Harrison prošle godine samo sa šutem, to je, mislim, vrlo dobra kombinacija, jer ono, sećate se kako on igra odbranu čak i u play-offu, samo što jednostavno u napadu je bio nula i nije mogao da se koristi, mislim, u najboljem ovoj svetlu, tako da to je, mislim, moj mali konkurent na Rida, ako imate što nešto dodate. Da, i on je potpisan na 10 dana kao izuzetak od slučaja, znači on nema trenutno standardno mesto na rosteru u Denveru, nego je dobijen kao poklon ekipi zato što im fali 6 ili 7 igrača trenutno i onda su dobili pravo, ako ništa drugo, barem bolje izgleda nego što je Nick Young izgledao, a on je poslednji igrač koji je došao u Denver pre jedno 3 sezone u sličnoj situaciji. Od Nicka Younga nismo videli bog zna šta u toj situaciji. Devon Reed deluje dobro, mislim da su ga uzeli kao najboljeg spoljnog defanzivca među igračima Grand Rapids Golda, definitivno najboljeg defanzivca, još ako dobiješ 3 od 3 za 3 poena preko toga i 4 asistencije, pa šta više očekivati od čoveka koji možda za 10 dana više neće biti u ekipi. Ako odigra protiv Chicaga ovako, Boga mi će burgijati da ga nekako zadrže, kako znaju. Da, to si baš pre nešto sam počeo emisiju, si mi Mire pitao da pomenemo kako bi, da li postoji način, šta mislite, na koji način da ga zadrže regularno, jer ovaj... ne mogu sad trenutno ga potpišu ovako, ali na koji način bi vi odradili taj potpis? Ja ću probati da proreklim šta će da uradi Tim Connelly u ovoj situaciji, pošto je Denver u prilično velikim finansijskim problemima, s obzirom na to da verovatno na Portera neće moći na duže vreme
da računaju, mislim da će probati da odrade, ako ga budu zadržavali, da odrade to najjeftinije moguće, da će Markusa Howarda da otpusti na njegovo mesto, dovedu Devona Rida. Ja prosto ne mogu da vidim scenariju u kojem će Petra Kornelija da pošalju nazad u Evropu ili da ga pošalju u Rapice nakon što je čovjek napustio svoju evropsku karijeru kako bi dobio šansu u Denveru, a Bol Bol ipak bi koštao previše, jer prosto ne mogu da zamislim koja bi ekipa sada ćapila Bol Bola nakon što ga Denver otpusti. Možda grešim, možda stvarno postoji takva ekipa, ali do sada nismo vidjeli da je neko zagrizao ozbiljno. Milane, šta mi će ti? Ja sam ja ti možda na istoj talasnoj držini ovde. Da, ja sam za da se Bol ono prošeta, kako se zove, malo van Denvera, mislim trajno. Jer realno, stvarno, evo, bukvalno nije dečko, ne znam, da li ga ne interesuje ili šta već, ili pazi, možda je u fazonu da bi ono teo da igra, a zna da ne može da dobije neke minute, pa se zato ponaša tako kao što se ponaša u ekipi. Realno, mnogo bi više dobili, kako se zove, sa Ridom da i sa otpuštanjem Bola nego na primjer, Howard se, ako ništa, dečko se pokazao u play-offu prošle godine, znači ono odgovorio je, evo gledam čita komentare, Austin Rivers, neće Austin Rivers, ja mislim da je on... Ne treba pat polje da ako se rešiš... I ne treba i budi se i nemaš, mislim ono, značajan je, ipak je on, što kaže, veteran lige i profesionalac i igra, ima gomilu bitnih utakmica iza sebe, tako da Rivers neće sigurno. I ima veći ugovor od Bol Bola. Da, ali se slažem sa Miroslavom, znači to su dve opcije, ili je Bol Bol ili je Markus Howard. Mislim, realno nema se ko drugi, ali ja bi iskreno više volio Bol Bol, tako da. Da, pa ja sam isto, ono, iskreno boli me ovo, neka rade šta, ono, neka progutaju, mislim, pare, za to me ne interesuje. Ti si mi rekao ono šta predviđaš da će raditi iz finansijskih razloga, ali realno bi trebalo, mislim, Bol Bol, jer stvarno postoje... No, objektivno najbolje Bol Bol, svakako. Da, objektivno, da. Jer stvarno, nek progutaju tu cenu, jer to je bila greška što su ošto uradili to, jer ste neke, mislim, ja stvarno ne znam, posle godinu dana onog dvosmenog ugovora je dovoljno bilo vidjeti da on nema šta tu da traži, nego oni su računali možda će ga staviti na dvosmeni, onaj običan ugovor, pa da mogu trade da naprave neki, ali eto, bilo im se to u glavu. Zahvaliti se na usluzi i ono, na neusluzi i bolje ovog dečka, mislim, da se drže, onda eventualno ne mora, što se toga tiče, ne mora ni njega na pravi ugovor. Da. Neka stavi Markovića nekoga na ugovor od jedne godine za sledeću godinu, kako isto ide, zaslužuje bar on, ono, sa svojim zalaganjem i trudom, i Rida onda na dvosmeni, mislim, neko u takvom stilu neko urade, i je stvarno ono, Bol ne zaslužuje mjesto na klupi NBA, nigde. Oni su, samo da to pojasnim zbog čega mislim da neće Bol Bola da otpuste, oni su taman za tu vrednost Bol Bola od ovog ugovora otprilike trenutno ispod salary capa, i ukoliko bi ga otpustili i potpisali nekoga drugoga na to mesto, bili bi na nuli i ostali bi bez potencijalnog buyout kandidata na trade deadline, odnosno posle trade deadline-a. Oni još uvijek imaju šansu da nekoga dovedu za minimalac koji bi potencijalno mogao da pomogne u play-offu. Zato mislim da ja lično, kada bi se ja pitao, ja bi Petar Kornelija poslao, jer imamo visokih igrača koliko hoćete da, i u to, ekipi. Mislim, uzimajući u obzir jeli financijske reperkusije, Denver pokušava da ostane ispod salary capa ove sezone, jer će dogodine biti debelo u salary capu. Ako bi sad bili u luxury taxu, ako bi ove godine bili u luxury taxu, dogodine bi već bili repeateri i to bi onda bilo duplo, i onda su to grdne pare za siromašnog Stena Kroenkea koji jedva da ima 400.000 zaposlenih. Muka. Dobro, znaš šta je ti, ono, nije on je zet Walmarta, nije on baš. On je dobio, ono, dobio miraz neke kinte, pa od nekretnina. Od toga živi. Da, toga živi. Jadan je. Ništa, mislim, ajde ove da završimo, što toga tiče, mislim, za ovu utakmicu i generalno, ono, za ovu nedelju. Imali smo ono prošlost juče, kažem, sa Kasperom, to uživajte u tome. Samo da pomenem, mislim, meni Ćale bi poslao još u pola emisije, nisam teo da prekidam. I ja isto. Ja sam za kraj postavim da je Jalovac umro na kraju od moždanog udara, ono što se desilo, mislim, u Grčkoj je bio, da je se na treningu onesvestio i da je na kraju sada izgubio tu borbu s 32 godine, baš tragično. Mlad čovjek, tako da pričam ja malo sutra o njemu više na Ziperu.
ove, malo i da pročitamo i to što je sve bilo i sve, ali baš ove, bez veze, tako da, na ono, po svaku zabrane nedelje, bar tako da ostavimo emisiju, ali šta je tu, da. Ove, sveti onako u kurcu, bi rekli, i ovo je onako dodala vest. Kad pitam, ali ođer, ko je, mislim, Stevan Jelovac, košarkaš, ove, tako da, evo, ponavio sam ime da, da vidite, tako da ništa, to je to za, za sada, vidimo se, kažem, sutra, ja i Ogi ćemo biti u Euroziperu, bacite pogled, pričat ćemo i Jelovcu i o Euroligi malo i pričat ćemo igračima koji bi iz NBA mogli da odu u Euroligu i obrnuto, tu ćemo malo neke nagice isto da pomenemo i onda se vidimo sledeće nedelje. Tako da, ništa, to je to, da, Chicago imamo i New Orleans sledeće, šta tu ukratko, rezultat? Dobijamo Chicago, gubimo New Orleans, sigurno, viđeno. nešto se ne čuje, mutiran si mire. Rekao, Milan, nismo mi Dallas da gubimo New Orleans, nemoj molim. Jo, nisaj, mi New Orleans, nemoj to da mi radiš. Čuti, dve utakmice za Božića, mislim, obe sa njima, smo tako izgubili, da. A, da, to ba je jedno sa, sa New Orleansom, da. Ja tako, dobro, to je, ali to je kad je, kad je, kad je Zion imao 20 kila manje nego sada, tako da. Da, da, da. Ništa, ovaj, aj vidimo se ljudi, idemo na Nagici i ja mislim 2-0 isto s moje strane, mislim isto nego 2-0. Ja sam 2-0 i pozdrav. Nugget Srbija, YouTube, Facebook, Twitter, zvonce, stisnite, like, share, komentar, MySpace, na blogu, u novinama smo sutra, gledajte naš...